Pre svega da se zahvalim našim navijačima, Pirgosima, za podršku u Milanovcu, znači koja je bila stvarno prava i osjećali smo se kao da igramo na domaćem terenu. Znači, takva podrška nam treba i kući, znači, pošto kući to ne osjećamo kako treba, onako, bukvalno je pozorište, ali još jednom hoću da im se zahvalim, stvarno su bili pravi, pokazali su da vole ovaj klub i volio bi da takvu podršku imamo i u nedelju, jer samo tako i svi onako kad smo zajedni, kad smo pozitivni, kad ne vrebamo svaku grešku na terenu svojih igrača, nego im damo podršku i kad pogreše, onda možemo da budemo pravi. Znači, kao što se prenosi pozitivne energije, tako se negativne prenosi. Tako da, kažem, mislim da bi bilo jako dobro da i oni nastave u tom nekom ritmu kao što su bili u Milanovcu, a i da idemo podršku i ostalih delova tribina.